Prvo moram da kažem, što je za nas novinara veoma bitno, da smo uvek imali dobru saradnju sa vama, da uvek kada smo vas zvali imali smo informaciju i bilo bi dobro da tako bude i sa ostalima. Pre 15 dana sam išao do Rasovaca, čuo sam bio da je sve manje ili da nema migranata, međutim, tada sam video da je naselje prazno. Šta se dogodilo i kakvi su dalji planovi? Pa gledajte, prvo hvala vam na lepim rečima, sad to nećemo da menjamo, a o drugima neko ne odluči o toj saradnji. A što se tiče centra 4 km u Pirotu, on je od 17. juna prazan. Iz ekonomskih razloga jednostavno gledamo da uštedimo na svaki mogući način, a i leti migranti malte ne protrče preko juga Srbije, tako da i nema potrebe za centru. Evo kako ide hladnije vreme, očekujemo da ćemo ubrzo otvoriti ovaj centar opet, kao što smo radili prošle godine. Centar je spreman, sređen i nemam sad drugo da govorim o tome. Dobro, to znači da je samo bilo privremeno i da će nova grupa doći ili... Kažem, očekujemo, kažem, mi smo spremni, sve zavisi od situacije, od priliva migranata, od situacije na severu Srbije, od situacije u celokupnoj Srbiji, kada ćemo ovaj centar otvoriti ponovno. Važno je da je centar spreman, da imamo peleta za grejnu sezonu, da je sve spremno, pa sad da vidit ćemo. Upravo to, rekao ste, sve je spremno. Šta to podrazumeva? Da li ste od juna do danas imali neke radove dodatne, nešto sređivali, nešto unapredili? Pa gledajte, mi smo prošle godine unapredili dosta, da znate sami kad je bila pijaća voda, kad smo uglavnom sve sredili. Sada za prošle godine, odnosno do juna meseca, nije se to nešto mnogo promenilo, samo smo na kraju osvežili to, okrečili, očistili, onako da bude dostojno čoveka boravak. Ništa tu nije zahtevalo sad neki posebni napredak. Trenutno, vidio sam automobil parkiran tamo, trenutno pretpostavljam samo ljudi koji tu dežuraju iz bezbednostnih razloga i nikoga više nema. Da, naravno, koji dežuraju, jednostavno održavamo sve da vidimo da ne dođe do neke havarije, da jednostavno bude obezbedni. Ti ljudi su radno angažovani, oni rade svoj posao, sad što je sad manje posla, manje ljudi. Od čega zavisi, dobro, pitam malo sugestivno, od čega zavisi to kada će se migranti vratiti u Pirot? Pa kažem, najviše zavisi od popunjenosti ostalih centara u Srbiji i od situacije sa migrantima koji su van centara. Gledajte, oni, kada je lepo vreme, oni malte ne kampuju na našim severnim granicama i to je podnošljivo u letnjem periodu. Međutim, kako ide hladno vreme, to jednostavno nije održiva situacija. I onda ih mi upućujemo u centre gde oni dođu da prezime. Ja sam za vikend šetao kejom i video sam jednu grupu koja se onako baš razbaškarila pored Nišave. Da li su tu spavali ili ne, vidim da su se hranili. Šta u takvim situacijama, kako reagujete? Pretpostavljam da i policija ima tu neki svoj zadatak. Pa gledajte, mi smo zaduženi za smeštaj i zbrinjavanje migranata. Ako oni krše javni red i mir, to je sve stvar policije koja reaguje, onda kontaktira nas i pita u kom centru ima mesta i gde mogu ih smesta. Evo, mi sad trenutno u Srbiji imamo Preševo, imamo dovoljno mesta, to je za samici, imamo posebni red za porodici, tamo imamo mesta, tako da mi to odmah u saradnji s policijom, oni su upućuju tamo. Međutim, gledajte, ti što se razbaškarili, kako vi kažete, u suštini to su ljudi koji su prvi došli verovatno iz Bugarske, sad su to malo opustili, znate kako, njihove situacije prešli su jednu granicu, jedna granica manje do finalne destinacije. Tako da su oni sad opušteni ovde i nastavljaju odmor dalje, što mi kažemo, malte ne su trkači, ne zadržavaju se oni par sati najviše ovde. E to, ta politika odnosa me interesuje, tu je na našoj strani Pirotskoj, oni prolaze, znam za različite slučajeve, međutim, ovde su okej, oni, baš sam zato i tako upotrebio taj izraz, tu su bili na keju kao i svi drugi naši ljudi, sedeli su tamo apsolutno bez ikakvih problema, a vidim da u nekim državama to ide sa strašnim incidentima.
Pa gledajte, svaka država je priča za sebe i sve zavisi kako se ko ponaša. Gledajte, nažalost, mi imamo to iskustvo 90. godina sa našim izbjeglicama i raseljenim licima, tako da za nas to nije neka stresna situacija. A dok god oni ne prave problema, zašto bi bilo kome ih smetali? A mi nismo njihova finalna destinacija, tako da on znamo da se neće zadržati. Mi dok oni poštuju javni red i mir, dok poštuju zakon ove države, zašto bi imali bilo kakve problema? Upravo to. Ja sećam jednog nazovi incidenta koji kasnije izašlo da je to ipak bilo drugačije u odnosu na to kako je javnost u startu tumačila. Ja nisam upamtio ni jedan, ama najsitniji problem. Kako ste rešavali to? Imate tamo i ljude koji sa njima razgovaraju, imaju uslove, izađu bez ikakvih problema. Tu famu treba razbiti. Svi smo ljudi. Pa znate šta? Oni imaju prava kao i ostali građani Republike Srbije što s toga tiče. Ali, kažem vam, mi odrednicima pričam da oni imaju obaveze. Znači, nije stvar samo u pravima, nego i u obavezama. Oni imaju obavezu da poštuju ovu državu, da su oni došli u ovu državu i da poštuju zakone i red ove države. Ukoliko neko pravi problem, mi imamo izuzetnu saradnju sa ministarstvom unutrašnjih poslova, oni reaguju odmah i za njih važi zakon kao i za naše građane. Zašto bi se to razlikovalo? A šta je s Belom Palankom? Bela Palanka isto u istom statusu je kao i Pirot i tamo nemamo trenutno migranata, tako da čekamo i to. I to smo spremili, ne, tamo smo malo više sređivali, pošto tamo nije sređivano neki dve godine, malo je to isto sređeno, doterano, spremno je, pa vidjet ćemo šta će biti. Da li ovo što kažete na neki način inicira neki stav razmišljanja da je manje migranata, da je taj neki pritisak pod navodnicama migranata na Srbiju da se smanjio. Šta kažu cifre? Pa gledajte, cifre su, mogu da vam kažem, i malo veće nego prošle godine ovo vreme. Međutim, verujte mi da je tako, međutim, čini mi se da li lakše prolaze prema zapadu. To je moje lično mišljenje. Znači, mnogo se manje zadržavaju i veća je prohodnost nego što je bila prošle godine, na primjer. Sad, šta će biti, ne znamo, zato što čekamo, znate, ova situacija u Afganistanu, što je bilo pre par meseci, pratimo tu situaciju, vidjet ćemo šta će biti. Gledajte, ona publika koja dolazi kod nas, to nisu oni koji su servili avione i došli. Kod nas dolazi ona publika koja ide peške, a za taj put od Afganistana dođe, treba par meseci sigurno.